Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov i sa velikim zadovoljstvom i ovog petka bit ću vaš domaćin sve do podneva. Kao što sam juče najavila i obećala, mi naše obećanja ispunjavamo za razliku od nekih. Evo, prvi deo emisije bit će posvećen našim najstarijim sugrađanima, penzionerima, koji su i naša najvernija publika, mogu slobodno sebi da dozvolim da to i kažem. I meni se pridružio gospodin Mile Delić, kratko jasno, penzioneri. Pričamo da o današnjem položaju penzionera, pravimo neke paralele kako je to bilo pre recimo 5, 6, 7 godina i danas i šta je ono što je penzionerima u ovom trenutku najveći problem i kako ga rešiti. Gospodin Mile Delić, još jednom danas sa mnom, dobro jutro, dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Pozdravljam i naše drage gledaoce. Možemo odmah da počnemo o problemima penzionera. Jer ih ima, je li tako? Ima, da. Ima. Problemi penzionera su prouzrokovani, ja bih rekao, na dva načina. Prvo, finansijskom nedisciplinom. Dobro. I drugo, zakonom. Finansijska nedisciplina, šta je to po meni? To je izbjegavanje obaveze da se uplaćuju doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje od strane obveznika uplate doprinosa. Obveznik uplate doprinosa je poslodavac, odnosno on ne bi smeo da isplaćuje plate pre nego uplati doprinose. S druge strane, zakon koji je stupio na snagu u novembru 2014. godine, on je pa ove, da kažemo sad, bogate penzionere, je li, kako je to, kako veće to primanje, da. Vlast smatra, on ih je jako, jako oštetio. Nekima je oduzeta i četvrtina penzije, što je zaista nedopustivo. Taj zakon prvo nema osnovu u pravu ni u pravdi. Nema osnovu u Ustavu i trebalo bi da se ponovi neki postupak, jedna inicijativa kod Ustavnog suda, da Ustavni sud taj zakon poništi. O kom zakonu konkretno pričamo? Govorimo konkretno o zakonu o privremenom načinu uređivanja isplate penzija. Sam taj izraz privremen je jedno najgrublje podmetanje. Jer zakon je kroz u Skupštinu ušao sa predlogom da zakon važi do decembra 2017. godine. A onda je odbor, adekvatan odbor za socijalna pitanja ili tako nekako se zove u Skupštini, podneo amandman i rekao ajde da izbacimo to da važi samo do 17. godine jer a ako se stvore uslovi da mi zakon ukinemo ranije, mi ćemo ukinuti, a ako ostane ta odredba da je do 17. onda ne možemo ranije. Međutim, tu se vidi kolika je to bila podvala. Podvala u smislu da ako nema te odrednice da važi do 17. godine, onda on može da važi dokle nama treba i dokle se nama prohte. Tu je problem. Znači, zakon je privremen, ali nije određen rok privremene. Do kada će to biti? Kakav je generalno položaj penzionera danas u Srbiji? Evo, sudeći po ovome što ste rekli, a i niste jedini, mnogi penzioneri tek sada shvataju šta im se zapravo dogodilo. Ne znam da li se slažete sa mnom. Na neki način su možda i poverovali u priču da će to privremeno trajati možda vrlo kratko, ali pošto se odužilo i sami su počeli da shvataju šta se zapravo njima dogodilo, ko im je oduzeo novac. Jasno mi je. I ja sam, da kažem, u takvom razmišljanju. Radi se o sljedećem. Penzioneri su uglavnom verovali u fond PIO, da je fond PIO zaštitnik njihovih interesa i da će on da ih štiti pred svima, pred izvršnom vlasti, pred ekonomskim nedaćama i tako dalje. Međutim, fond PIO je prihvatio sve ove nezakonite odredbe i jednostavno ne isplaćuje penzije. Problem, jedan od velikih problema, je što penzioneri još nisu shvatili
da je penzija imovina. A, izvinjam se, kada je promovisan ovaj zakon, odnosno smanjenje penzija, onda se govorilo ovako. Smanjenje plata i penzija. Dobro. Da. Što ne odgovara istini. Jer u zakonu o kome pričamo, nigde se ne spominju plate. Niti je i jednom uredbom, ja to nisam video bar, da li su smanjene plate javnih nameštenika. Moramo napraviti jednu razliku, crtu povući. Plata, to je naknada za rad, koja se dobiva na kraju obračunskog perioda, ako je poslodavac pošten i ako ima para. Dobro, to tako je. Tako je. Penzija je imovina. Tu moju penziju sam ja pre 30-40 godina uplatio, dao na čuvanje Narodnoj banci, tada Jugoslavije, posle, dobro, promenio sam nekoliko država, ali nema veze. Znači, i oni su to trebali da čuvaju, dobro, da uvećaju, da oplode, povećaju i da mi sad isplaćuju penziju. To je razlika. Znači, to je moja imovina koja ne bi smela da se dira, ali nakaradno shvatanje svega, pošto mi, nažalost, malo da skrenem sa teme, u Skupštini nemamo poslanike. Po mom viđenju, mi u Skupštini imamo poslušnike. Dobro. Koji će izglasati sve ono što jedan čovek predloži. Odnosno, njima je to naređenje. Jasno. Ja se sa velikom tugom setim pokušaja narodnog poslanika Marka Đurišića, kad je predložio u Skupštini, on to ima pravo kao narodni poslanik, da pokrene proceduru, da se poništi zakon o privremenom načinu uređivanja isplate penzija. Stavljen je na program taj zakon, diskusija, kratko trajala. Na kraju, glasanje. Samo Marko Đurišić je glasao za svoj predlog. Niko drugi od poslanika ne brine za penzionere. A toliko nam se predstavlja, gospodine Deliću, kako u medijima, elektronskim, štampanim, da penzioneri žive nikad bolje. Eto, možete vi da mi odgovorite, ja sam vas malo čas pitala koliko ste dugo penzioner, vi ste mi rekli, o, dugo. Pa jeste dugo, ja sam relativno mlad otišao u penziju, zato jer sam radio vrlo specifičan posao, za koji i nije predviđeno da se ostane dugo u poslu. Vidite, ja sam bio 24 godine nastavnik letenja. Što nastavnik letenja, što predavač, odnosno može se reći profesor na Vazduhoplovnoj vojnoj akademiji. Dobro. Sa predmetom vazduhoplovno naoružanje i tako dalje. Čovek i normalnog, da kažem, dobrog zdravstvenog stanja, kao na primjer ja, ne može duže da leti, jer su tu i psihička i fizička opterećenja velika i mora da... Pa nema, nije džabe Zapad sa velikim iskustvom države su rekli do toliko godina možeš biti u vojnoj službi. Posle toga dobivaš otpremninu i imaš prednost pri zapošljavanju u nekoj od državnih službi koja ti je najbliža. Tako kažu oni. A treba verovati ljudima sa iskustvom. Jasno. I zato sam ja jako dugo u penziji, ali to nije, da kažem, neka moja ekstra zasluga. Ja bih više, 1. januara sam išao u penziju. Dobro. Zvanično, 19. februara sam počeo da radim. I dan danas sa zadovoljstvom radim. Jasno. I mislim da me ti ljudi s kojima radim i jako lepo prihvataju, tako da... Lepo je kad ta penzija traje, ali ne treba niko da je dira. Ne treba, pogotovo ne država svojim zakonima da to stavlja penzionere u jedan podređen položaj. Odnosno, 700 i nešto hiljada penzionera je pogođeno u Srbiji.
je pogođeno ovim zakonom o privremenom načinu obračuna isplate penzija, to je cvet intelektualaca koji su izgradili ovo sve što mi imamo. To su naši vrhunski i inženjeri, i lekari, i profesori, i doktori, i svi koji su najviše dali ovom društvu. E, oni su sad, radi toga što imaju tobože visoke penzije, oni su kažnjeni. Ono što, na što mi niste odgovorili, ali smo se dotakli te priče, jeste da li je istina da penzioneri danas žive bolje nego ikada ili nije? Evo, zato sam pomenula to koliko ste dugo u penziji, pa da se malo vratimo u neku, pa možemo i bližu prošlost. Evo, za vreme Dragana Đilasa, kada je bio gradonačelnik Beograda, ono što čujem kada mi se gledaoci javljaju jeste da su tada imali 13. penziju i to je prosto činjenica, to niko ne može da ospori, za to niko ne može da se služi lažima. I da su prosto penzioneri imali mnogo veće beneficije nego što ih imaju sada, ako ih uopšte imaju, to stavljamo pod znak pitanja. Da, imali su i onu jednokratnu pomoć godišnje od 20.000, koja je mnogim penzionerima dobro došla za razne svrhe. Znate, unučiće počaste. Tako je. Onda, počaste možda i sebe, i penzioner počasti sebe i svoju partnerku, ajde da slobodno kažem baku. Jer, obično, pa jeste, nije greška. Oni je obično, partnerke penzionera su bake, i to je normalno. Iz zakona o PIO je pre 3-4 godine, znači ono oktobar 14. godine, izbačen i stav 2 člana 80, čini mi se, po kome postoji obaveza države da dva puta godišnje usklađuje penzije sa rastom cena na malo, troškova života, potrošačkom korpom, sa povećanjem BDP-a i sa svim tim elementima. I to je obično bilo kod nas u aprilu i u oktobru. I kretalo se negde oko 1,5%. Dobro. Skupa sa usvajanjem ovog zakona o smanjenju penzija je izbrisan i taj član i više tog usklađivanja nema. Nego, kako je usklađivanje, da se najprije se oko toga pola godine priča. Penzioneri će dobiti povećanje, penzioneri će dobiti povećanje. I onda koliko? 5%. Ne vidim logike između toga da se povećanje penzija toliko dugo obećava i najavljuje. Ja stičem utisak da mnogi penzioneri to potroše unapred, odnosno sami sebe dovedu u stanje da imaju dug, baš zbog toga što, što se puno obećava. A malo, ono, tresla se gora, rodio se miš. Na kraju povećanje je malo. I koliko čujem u razgovoru sa penzionerima, kad god se spomenje to povećanje, penzioneri kažu ovako: vratite vi meni moje. Prvo ukinite taj zakon, vratite vi meni moju penziju, moje, pa onda povećavajte penzije na tu osnovicu. Tu je zahtev osnovni koji nam dolazi. I to je potpuno ispravno, zar ne? Logično ispravno, mislim, po meni, ko to uradi, taj će osvojiti simpatije penzionera. A što ste malo pre spomenuli, u našim dogovorima sa gospodinom Draganom Đilasom, mi smo rekli da za ove beogradske izbore moramo stvoriti jedno jezgro u Beogradu iz koga ćemo tu ideju širiti dalje. Da je penzija imovina, da moramo da brinemo za najstarije naše sugrađane. Dobro. Na razne načine. I treba razlikovati socijalnu stranu, socijalnu pomoć i razlikovati brigu za ljude.
Znači, za ljude koji su zaista u skromnim, da ne kažem, totalno beznadežnim uslovima života, plus to su većina ljudi koji su u domovima starih. O tim domovima se, po mom viđenju, a više puta sam posjetio ovaj dom koji mi je u blizini, to je dom na Bežanijskoj kosi, vidim da su oni u vrlo skromnim uslovima. Tu bi trebalo te najstarije sugrađane malo počastiti, makar nekim znacima pažnje. Nekako se penzionera političari, kada kažem političari, ajde, osvrnuću se na sadašnju gradsku vlast, sete isključivo pred izbore. Evo, ja sam juče gledala jednu televiziju koja je do skoro važila za gradsku televiziju i videla sam kako, ne znam, Goran Vesić šeta, razgovara sa penzionerima, prodavcima, kupcima, poklanja im mnogo pažnje i tako dalje. Gde su bili sve ove 4 godine? Hajde da zanemarimo ovih mjesec dana kada su se onako poprilično angažovali jer idu izbori. Tako je. Gdje su bili? Čutali su jer su znali da su penzioneri na njih kivni zbog ovog zakona. Znate, 14. godine je zakon stupio na snagu. Od tada do 16. godine ništa se nije dešavalo. 16. godine velikodušno premijer, predsjednik vlade, ajde, kritikuju me drugari kad kažem premijer, predsjednik vlade, časti sve penzionere sa 5.000 dinara. A ja lepo uzmem poštansku uputnicu, pošaljem predsjedniku vlade na adresu Nemanjina 11, tih 5.000, i napišem ne želim milostinju, dugujete mi u to vreme 300, čini mi se 6.000. 2016. godine. 16. godine. Dobro. Znate. Ali, to je bilo u četvrtak, već u petak, Milan Krkobabić iz Novog Sada, sa nekog sajma Treće doba ili tako nešto, meni preko ekrana poručuje da ja ne znam da se za 5.000 može kupiti metar drva, može kupiti 100 kila kupusa, 100 kila krompira. Na svu sreću, na moje zadovoljstvo, ja sam imao priliku da mu odgovorim isto tako preko malog ekrana. Jeste mu napisali šta se moglo kupiti za 305.000? Mislim da bi taj spisak bio malo duži. Ovo je bilo preko jedne televizije, ne znam jel smijem spomenuti. Smijete, naravno. Došli su odmah ekipa sa N1 i bili su zainteresovani za to, kaže... Da li želite da odgovorite Milanu Krkobabiću? Naravno, rekao. Reći ću mu da ja ne želim da kupujem metar drva, ja bih hteo da se grejem na dugme, kao i on. Drugo, neću da kupujem 100 kila kupusa, ja bih više voleo u taj kupus, kad se kuva, da se stavi slanina. Ja bih malo da kupim slanine. Mislim, malo je, nije vulgarno, malo... Nije. Ali tako je. I drugo, neću krompir, hoću uz krompir i meso. Kao i ti što jedeš. Tako. Znači, u te 2 godine nije bilo nikakvog pomaka u penzijama. A onda velikodušno se najavljuje i tih 5.000, oko toga se pravi cela pompa, kao da je to sad. Pa, da li mogu ja da se pomirim sa tim da... Moji životni troškovi, moj standard, da zavisi od volje jednog čovjeka koji u kameru kaže, kad mu predlažu da poništi ovaj zakon, da sad imamo para, koji otvoreno kaže imam, ali ne dam. To je za mene goru situaciju u životu ja nisam doživio. Ne u penziji, nego u životu. Goru situaciju ja nisam doživio. To je na neki način pokušaj i poniženja, ali pretpostavljam, kad namjerno kažem pokušaj, zato što verujem da ipak ne možete narod tako lako poniziti i poceniti. Da. Ja se nadam da ćemo ovog proleća probuditi penzionere. Znate, udruženje kojem pripadam i u čijem sam osnivanju i učestvovao onako baš zdušno,
mi vodimo jednu akciju. Dobro. Nazvali smo je Stavimo tačku na pljačku penzionera. U sklopu te akcije smo održali i tribinu koju smo malo pre spomenuli. To smo vi ja privatno pričali, nismo pred kamerom. Da, 25. januara, je li tako? Da, je bilo. I na toj tribini od jednog eminentnog advokata smo dobili savet, dobronameran savet, da obavezno moramo izaći ovog proleća na ulicu, na javni protest, jer aktuelna vlast priznaje samo dva elementa. Jedan element je ulica, protest na ulici, i drugi element je Evropa. Znači, šta Evropa kaže? Dobro. Oni to moraju da poslušaju. Tu nema Boga, nema zbora. Tako da ćemo pokušati da izvedemo što veći broj penzionera na ulice. Za sada, šta smo uspeli? Uspeli smo da preko 100.000 penzionera podnese fondu PIO zahtev za izdavanje uverenja na kome će stajati iznos propisane penzije, iznos isplaćene i razlika. I to sve tabelarno po mesecima. Dobro. To tvrdi advokat da će nam posle služiti kao dokaz na sudu da nam je to oteto. To je njegov izraz. Znači, to mogu da upotrebi. Mi volimo da koristimo, mi smo malo bundžije, a volimo da kažemo da smo opljačkani, a on kaže, molim vas, korektan pravni izraz je da vam je penzija oteta. Dobro. I tu greške nema? Ne. Tako da ćemo voditi tu akciju i pokušat ćemo da usmerimo penzionere tako da zahtevaju od vlasti da se vrate ovo što je zakinuto, da se vrati, ali bez suda, ako nam uspe. Ima tu načina, spremamo i jedan poseban fond iz koga ćemo platiti advokate i tako dalje, da nas podučavaju stalno kako najbolje raditi. Da možete sami da se čuvate, kad vas drugi već ne čuvaju, iako ima obaveza. Da. A što se tiče Evrope, kažu do Strasbura, do Međunarodnog suda, put je dug, da se ne oslanjamo na to, nego u Briselu, u sastavu Evropske komisije, znači vlade Evrope, postoji jedan komitet koji se zove Komitet za imovinska i manjinska, tako nešto, prava. Do njega se relativno brzo dolazi, ali je potrebno da sakupimo nekoliko stotina ličnih tužbi. Dobro. I da to neko odnese tamo, da bi komitet video da to nije pojedinačni slučaj, nego da je to pojava u društvu. A oni reaguju na pojave. Na pojave u društvu, da. S tim što kaže, to ima jednu malu manjkavost. Njihove odluke komiteta nisu pravno obavezujuće. To su više savjetodavne odluke, ali još ni jedna zemlja nije odbila da postupi po njihovim savjetodavnim odlukama. Znači, jer bilo kad, ako odbije sada, znači kaže to, odnosno ako Srbija odbije da postupi po savjetu komiteta iz Evropske komisije, kad dođe tamo u Evropsku komisiju, onda će reći, čekajte, vi ste zaduženi za to i to. Vi nama dugujete. Kad to ispunite, možete doći. Oni su vrlo strogi po tom pitanju. Nadamo se da do toga neće doći, a i ukoliko dođe, nadamo se da nećemo biti jedina zemlja koja je izuzetak. Nadamo se i mi. Znate što, ponovit ćemo inicijativu pred Ustavnim sudom. Dobro. Da damo Ustavnom sudu još jednu šansu da kaže zakon o privremenom načinu isplate penzije je neustavan, u suprotnosti je sa Ustavom i treba ga staviti van snage. Ako to kaže Ustavni sud, mi smo na konju. Trebalo bi to, jer imamo iskustvo iz Evrope, iz okruženja, ajde, nije baš direktno okruženje, ali
Taj zakon, sličan zakon je bio izglasan od strane parlamenta u Sloveniji, pa je Ustavni sud stavio ga van snage. Radi čega? Isto kaže, država je u krizi, u velikim dugovima, ovo, ono. A oni su napisali, gospodo, ako je tako, vi ste trebali prvo u Skupštini doneti zaključak, zakon, bilo koji dokumenat da je država u krizi. Pa tek posle toga predlagati kako da se to reši. A ako se reši, onda treba da se rešava sa svim građanima podjednako. Dobro, u redu je. Ako onaj ko više ima, treba više da učestvuje. Ali se u tom slučaju propisuje i način kako to vratiti kada država ponovo stane na noge. Mi već mjesec dana slušamo kako Srbija sasvim dobro stoji, kako nismo više u dugovima, kako smo u suficitu i tako dalje, ali od povratka penzija nema ništa. Toliko dobro stojimo. Toliko dobro. Toliko dobro stojimo, da. Čini mi se, evo kada ste pomenuli gospodina Krkobabića, ne možemo da se ne osvrnemo na njegovu izjavu da ko ne bude glasao za Aleksandra Vučića neće dobiti penziju. I nekako stiče se utisak da ta izjava kada izgovori čovjek koji je na toj poziciji u državi ipak je imala udela u svemu što se kasnije događalo. Može li se taj strah i neka vrsta ucene koja dolazi od strane, ovo je zaista ucena kada nekome kažete ako ne glasate za nešto, bit ćete sankcionisani, na koji način da eto, skrenemo pažnju svima onima koji nas gledaju u ovom trenutku, koji će nas gledati jer ćemo se sretati i još neki put do, pa i ne samo do izbora, i posle izbora, kako penzionerima reći da nemaju čega da se plaše, da apsolutno ne može niko danas da ih uceni, da prosto to nisu zaslužili i da nešto mogu da promene. Vi ste, gospodine Deliću, jedan zaista onako svetao primer i jako mi je drago da postoje ljudi koji i u tom periodu i kao penzioneri ne odustaju od nekih ideala i ne odustaju od tome da pomognu i svoje generacije, ali i generacijama nakon njih. Hvala. Molim. Vidite, ja sam rekao i na jednom sastanku organizacionog odbora kad smo organizovali protest. Bilo je nekih ono, kao nemojmo biti suviše agresivni. Ja sam onda rekao ovako, nećemo uopšte biti agresivni. Mi ćemo biti kulturni. Ali, molim vas, protest je jedna vrsta skoro revolucije. Jedina razlika je što u revoluciji obično bude i žrtava. A ovdje, ako treba da bude žrtava, molim vas, dragi kolege i koleginice, ako neko na protestu bude pitao od ovih obezbeđenja, bude tu državne bezbednosti, na svakog protestanta dođe po policajac. Ja sam rekao, ako neko pita ko je kriv za ovaj protest, svi prstom uprite u mene. Ako treba nekoga da vode u 29. novembra dole u gradski sup, neka vode mene. Ali zato vas molim da cijela kolona odmah krene za mnom. Da im pokažemo da ne mogu da rade baš šta hoće. Kad je mogla kolona doći za državnim službenikom pred viši sud, kad mu se sudilo, znamo na koga mislimo, tako je, pa i kad mu je zamislite koji je to hrabar sudija. On kaže, niste u pravu. Jeste ministar, ali niste u pravu. To je pravi sudija. Da je više takvih. Znate. I tako sam i ja rekao. Idemo u protest i to imat ćemo radne tačke. Na radnim tačkama ćemo reći predsjedniku Ustavnog suda to i to. Pred radiotelevizijom Srbije reći ćemo i glavnom i odgovornom uredniku i uredniku informativnog programa i jednoj novinarki koja vodi najjaču političku emisiju, a urednica je zabavnog programa. Mislim, meni to nešto nije jasno. Lepa plava Vojvođanka. Jeste, Zrenjaninka. Zrenjaninka, jeste. Htjeto da kažem. Na neki način ste odgovorili zašto ste se priključili
i podržali kandidaturu gospodina Dragana Đilasa. Ali evo, mene zaista zanima motiv. Zašto se neko priključuje i podržava jednog kandidata? Šta je glavni cilj? Šta je osnovni motiv? Da li je to revolt ili je to želja da bude bolje? Ili jedno i drugo? Ja nisam, samo jedno glasanje sam propustio. Niste bili tu? Ne, bio sam vojnik. Dobro. A u principu vojnik mora biti lojalan, ne mora da glasa, nije mu to obaveza. Dobro. Mada ja bih najviše voleo da se u Srbiji uvede zakon po kome je izlazak na glasanje obavezan. Kao što je to u Belgiji, kao što je u Grčkoj i još neki, mislim da je Island u pitanju isto. Mm-hmm. Nema. Moraš izaći na glasanje i gotovo. To je okej. Okay. Znači, izlazim na glasanje i uvek glasam i uvek se bunim. Uvek se bunim zato jer, pa valjda zato što sam takav, jer... Ne trpim da neko radi nešto što nije u skladu sa nekim moralnim, ljudskim vrednostima. Znate, jedan čovjek koga sam na kratko upoznao je rekao, kaže, to je možda po zakonu, ali nije pravedno. Možda je, zakon se može izglasati po zakonu 2 i 2 je 4. Naročito danas, da, kada se glasa po pritisku zakona. Prva stvar, Dragan Đilas je čovjek sa zvanjem i znanjem. Inženjer. Ja izuzetno cenim inženjere, lekare, ekonomiste i tako ljude od struke, arhitekte, građevince, znate. Od mog drugara, sin, je projektovao petlju ovu od Novog mosta, tamo oko hipodroma, gdje je nekad bio NIS. Svaki put kad ga sretne, meni dođe da mu se poklonim. Mladi čovjek koji zna. A to je Đilas. Nije baš u cvetu mladosti, ali... Dobro, bio je najmlađi gradonačelnik kada je prvi put postao gradonačelnik u istoriji. Ali sad je sa iskustvom, što je jako bitno. Koji zna šta hoće, znači stvorio je iza sebe nešto, ima svoju firmu, ima udele ovdje. Ma šta me briga šta on ima, znate. Ali ako bude dobro vodio ovo, zato verujem u njega da će voditi dobro. Ja sam bio i na konvenciji kod gospodine. U Domu omladine. Jeste. I znate šta se meni najviše svidelo? Šta? Koraks. Koraks je genijalac. On je najkraći govor održao na konvenciji, ali na kraju je rekao, Dragane Đilasu, verujem da ćeš raditi dobro i trudi se da mi uskoro ne postaneš tema kao što su ovi sada. Dovoljno rečeno, pametnom dosta, nema tu šta. A s druge strane, kad sam video ko je sve u toj koaliciji, u toj grupi, da kažem, ja ne vidim nigde nešto bolje. Odnosno, možda je nešto bolje, ali nije po mom viđenju. Znate, svako ima svoje viđenje. Ja sam ubeđen da sa gospodinom Đilasom možemo mi dosta toga da uradimo, prvo u Beogradu, a vrlo često... Od Beograda zavise mnoge druge stvari, znate. Da. Pretpostavljamo eto, da će i biti tako kako slutite, mada ne znam kako, zanima me vaš mišljenje, kako vi komentarišete ovu medijsku hajku koja je trenutno na pojedinim televizijama, pa možemo vidjeti najgore i najružnije stvari o gospodinu Draganu Đilasu. Pa da kažem... Je to nekada bilo tako da se politički protivnici na taj način izlažu stupu srama? Bilo je, jel? Bilo je. Uh-huh. Kada? Znate što, bilo je samo što su tada ti koji sad kude na Đilasa, dobro, oni su bili u drugim partijama. Dobro. Politička scena Srbije, od kad je ja pratim, a to je od drugog dela 90-ih, je uvek bila puna tih bura
da ti kandidati za neke političke funkcije nisu imali šta da istaknu o sebi, šta su oni uradili, nego su kudili onoga drugog i izvlačili prljavi veš. Što reče jednom ko je napisao, zaboravio sam, kaže, jedino što oni ne potkazuju jedan drugoga, to je ko ima u ljubavnicu. To im je svetinja, kaže, to ne diraju. A drugo sve, steko ovo, dobio ono, ukro ono, u vezi toga, jedna mala digresija. Ja sam napisao jedan članak koji mi je objavio naš dragi Danas, List Danas, jel? Naslov je bio Nije sramota biti bogat. Dobro. Bio sam izazvan naslovima u više novina. Te ovaj ima ovako, da ne spominjem, to sve ovi sad ljudi koji su stekli bogatstvo. Mi ne možemo napred ako ne budemo društvo bogatih pojedinaca. Ali je bitno da Dušan Vujović, ministar financija, svoj bes ne iskaljuje na penzionerima, nego da te tajkune adekvatno oporezuje. Znate, ako je u pitanju porez, onda treba da se plati, porez ide u budžet. Zašto se svo zemljište u Srbiji ne oporezuje? Ne. Ja na stan, jedino što imam od svoje površine, to je stan od 84 kvadrata. I plaćam porez na nekretnine. Čovjek koji ima, recimo, plac, teren, ono, od pola hektara, ne plaća ništa. Kaže, na tom nema nikakvog objekta. Da, što je meni besmislica. Sećam se ja 50. godina kod mog oca, bio veliki problem platiti porez. I uvijek je jadnačak brinuo o tome da li će skupiti dovoljno para da na vreme plati porez. Jer tad nije bilo opraštanja. Nije bilo uopšte opraštanja. Oni poreznici dođu, vide, aha, ovo tele je u vrednosti poreza, uzmu i odvedu. Sada ima opraštanja, ali nažalost samo onim podobnima ili poslušnicima, kako ste probranima. Probranima, da. Zato možemo i jest budžet prazan, a s druge strane, zato je i fond bio osiromašen, upropašćen, jer se ne kontroliše uplata doprinosa. Kaže, neka firma iz Vranja, ne bih voleo da nekoga optužim neosnovano, ali kaže, dužna je preko 600 miliona dinara za porez, za doprinose u fond PIO. Šta će biti? Vlada će to pretvoriti u akcije i sad će biti oprošteno njima. Čekajte, pa nije firma dužna vladi, nego fondu PIO. Sad se za fond PIO mnogi grabe. Dobro. Pisao sam ja i gospodinu Milanu Krkobabiću na tu temu, isto je Danas objavio. Spremam jedno pismo Momi Čolakoviću na tu temu. Svi se grabe za fond, što bi rekli moji drugari, nišli je ko prizetko za testamenat. Znate. A svi govore kako fond ne valja. Pa čekajte, taj fond su decenijama stvarale generacije i koristile. Iz fonda nema šta se nije gradilo, izdvajalo. I sad odjednom ne valja. I još čitam u jednom časopisu, Mesečnik, Momo Čolaković kaže, mi moramo napraviti novi fond. Pa od čega, Momo, da pravimo novi? Od blata? Fond se pravi od para, a kažeš da para nema. Kako ćeš praviti? Gdje je onda logika? Ovaj fond kakav jeste, samo treba učiniti odgovornim obveznike uplate doprinosa, pa da napunimo, da svi plaćaju. Onda ćemo vidjeti šta možemo još. Znate, bila je hajka na imovinu fonda, na banje. Sprečena je sudski,
je sprečena prodaja banja. To vam mogu dati podatke o čoveku koji je to sprečio. Banje se ne mogu, sud je stavio zabranu da se banje prodaju dok se ne vidi čija je to imovina, odnosno on tvrdi da je to imovina fonda. A ako je imovina fonda, onda je privatna imovina i država nema ništa sa tim. Država može jedino da propiše neki porez na tu imovinu pa da fond plaća porez, ali bi trebalo onda, šta, iz profita banja izdvojiti jedan deo, pa da on ide u fond. Pa ćemo onda vidjeti da li ima para za penzionere ili će da zavise od dobre volje ministra financija koji, zamislite, besmislice, koji kaže penzioneri imaju pravo na penziju, ali ne na iznos. Pa ja sam plaćao da bih imao taj iznos, a ne neki drugi. I svaki penzioner pojedinačno uplaćuje da ima taj iznos penzije, a ne neki tamo po njegovoj volji, jer koliko sam ja sagledao, ova izvršna vlast hoće sve penzionere da svede na nivo socijalnog slučaja. Znači da penzija ne bude veća od 250 eura i onda će, a oni će raspolagati parama, ostatkom. Voljela bih da se osvrnemo i na to da ste se obraćali Aleksandru Vučiću nekoliko puta putem pisma, je li tako? Jeste. Da li ste ikada dobili bilo kakav odgovor koji je adekvatan ili možda i nije? Da li ste dobili odgovor? Ne. Šta ste pisali uopšte? Pa, krajem augusta 14. godine, kad je najavljen zakon, ja sam ga odmah zamolio da ne dira, mislim, pisao sam u prvom licu i kao ja lično, ali tako da se shvati da ima više penzionera koji tako razmišljaju. Zamolio sam ga da ne dira moju jedinu imovinu. Dobro. Da ja, jedina imovina koju mogu da raspolažem, to je penzija. Imam stan, ali s tim ne mogu da raspolažem i imam zemlje u saksijama na balkonu. Jedino to. Znači, to sam ga molio, nemojte dirati. S druge strane, sam ga molio da on svojim zaposlenima nek određuje platu kako on misli da treba, koliko treba i tako dalje. A neka pusti fond PIO, kao koji bi trebao biti jedan pravni privredni subjekt u društvu, s kojim bih ja trebalo da komuniciram u vezi penzije. U nekim pismima sam bio možda malo i nisam bio bezobrazan, nisam nikoga vređao, ali sam hteo da baš tom provokacijom da ga izovem da mi odgovori. Molio sam ga u više navrata da me primi na razgovor, da mu iznese moje viđenje kako ja vidim to smanjenje penzija. I pošto imam jednog jako dobrog drugara koji je ekonomista i koji na mnogim našim okupljanjima objasni iz kojih izvora se sve može napuniti fond, odnosno budžet, da se ne diraju pare iz fonda. To sve, međutim, nikada. 12 pisama je on dobio. Mi kao udruženje smo pisali, počevši od fonda PIO, znači bili smo na 2-3 sastanka, možda i više, kod direktorke fonda PIO, koja nas je jako ljubazno, jako fino primila, saslušala argumentaciju i sve. Na kraju svakog sastanka smo shvatili da ona nema kud. Ona ne može jer je pritisnuta od ozgo. Prvo preko Ministarstva za rad, u koje kao fond pripada, mada to po meni nema logike. Išli smo i na razgovor, tražili smo razgovor sa ministrom za rad i socijalnu politiku,
pa je on odredio da nas primi državni sekretar u tom ministarstvu. I nosimo odatle i pomoćnik za penzije, znači pomoćnik ministra za penzije, i odatle nosimo vrlo gorku uspomenu, jer oni su rekli, mi smo tako odlučili, a vi ako niste zadovoljni imate sud. Znači, i sada postoji zahtjev naš, udruženja našega, da imamo razgovor kod predsjednice vlade Republike Srbije, da i njoj pokušamo da kažemo da to što se radi po zakonu da je nezakonito i da je štetno. Mislite li da oni ne znaju to, gospodine Deliću? Znate što oni, gledaju oni to drugim očima. Mi smo za njih samo brojke i po potrebi glasači. I zato izlaze samo pred izbore. Pred izbore je uvek bilo nešto. Isto kao pred naše proteste. Blizu 20 protesta smo mi organizovali otkad je onaj kolega Nebojša Radaković, sećate se, maho pištoljem ispred vlade Srbije. Posle toga 20-ak, blizu 20 protesta smo organizovali. Pred svaki protest na nekoliko dana je neko iz državnih službenika, ministara, već oni su našli, izađe na ove gledane, priznate televizije, RTS, Pink i ovi Happy, šta ja znam, i obećava nešto penzionerima. Ne bili se malo strasti smijeli. Da. Protesti su počeli prvo, to su pokrenuli vojni penzioneri, jer su oni dvostruko, trostruko oštećeni. Da, prvo jer su odlukom dvojice ministara, odnosno samovoljom dvojice ministara, prebačeni iz jednog fonda u drugi. Bili smo višak u Ministarstvu odbrane po njihovom, što je strašno. Znači, jedan čovek jednim svojim potpisom 60.000 ljudi obespravi. Kaže, vi više nemate pravo na penziju po ovom zakonu, a nije doneo odluku da imamo pravo na penziju po novom zakonu. Tako da smo mi ostali na nekom međuprostoru i sad recimo se ja osjećam kao podeljena ličnost. Naprimjer, tamo stoji lepo socijalno osiguranje. Šta je to podrazumevalo? Zdravstveno, penzijsko, invalidsko. Je li tako? Jeste. Zdravstveno, ja sam još uvijek u Ministarstvu odbrane, a penzijski sam u Fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Ja nisam u taj fond, nisam uplatio ni dinara, odnosno moj poslodavac nikad nije uplatio ni dinara. Mi smo uplaćivali u vojni fond, a pare vojnog fonda su stajale isključivo u Narodnoj banci Srbije. I one su još tamo. Samo treba naći pravni način da se to tim ljudima vrati. Imate li neku poruku, evo, za sam kraj našeg razgovora, gospodine Deliću, svim penzionerima, ali i onima koji nisu penzioneri? Nekoliko puta sam već ovo rekao i uvijek mi se čini da sam malo grub. Dobro. Ali ja pre svega da se obratim i zaposlenima. Dobro. Da imaju u vidu da će jednog dana biti penzioneri i to će biti vrlo brzo. I gruba je konstatacija, ali jedino ih smrt može spriječiti da ne budu penzioneri. Prema tome, ako poništimo ovako nakaradan zakon danas, sutra neće nikome pasti na pamet da donosi takove zakone, tako odvratne zakone, i onda će i njima penzija biti lakša, bolja, bit će im lepša. U smislu da će moći da uživaju, neće morati da se bore kao mi.
A sa druge strane, ja bih najradije uputio poruku lepšem polu. Dobro. Lepši pol je jedna neizmerna snaga. Tu snagu koju žene imaju nad muškarcima, to je priroda dala i to treba poštovati. Dakle, drage dame, izvedite vaše partnere na kafu, a usput na glasanje. Mm. I ne pustite ih same, jer ko zna, otiće on na pivo, a ovako, ako s vama ode na glasanje, obavezno 4. marta, ja bih voleo kada bi glasali za listu kojoj i sam pripadam, ali najveća molba je da se izađe na glasanje. Što veći broj da izađe na glasanje i da glasaju. I upozorit ću na jednu negativnu pojavu, dobro, koju ne volim da vidim. Molim vas da bude bez belih listića. Beli listić, svaki beli listić je šansa za manipulaciju. Da, to je bilo praksa čiju. Pokazala. Da, bilo čiju. Hvala me, evo, drago mi je što smo u jednom šaljivom tonu možda i završili naš razgovor. Neka sve dame izvedu gospodu 4. a posle će 8. marta već on izvesti njih, je li tako? U nekom boljem vremenu. Ima revanš 8. marta, odlično. Hvala vam, gospodine Delić, mnogo na izvojenom vremenu. Hvala vama što ste mi pružili priliku da o svemu govorim što tišti mene i mnoge moje kolege, penzionere, drugare, prijatelje, saborce i tako dalje. Hvala još jednom. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije.